I pozdrav svima, evo nas u drugoj epizodi Head Soccera. Kao što vidite nastavljamo, evo mi smo sad igramo kod kuće Chelsea protiv Swansea, mi smo naravno Chelsea, Swansea je drugi, pa hajde da krenemo. Moramo da pobedimo Swansea kako bi ostali prvi na tabeli. Ali sumnjam da će ovo biti lako, pošto je Swansea jako dobar tim, tako da će biti tesno. Mi već gubimo 2:0, tako da možemo mi uvek da se vratimo u meč. A posle 3:0 ne verujem da više možemo. Također ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šarajte i subscribe-ujte, ali ja ne verujem da će se ikom vidjeti ovaj video, pošto Swansea razbija. To, ajmo, idemo. To, 1-4. Smanjili smo ogromnu prednost protiv Swansea. Ne. Da vidimo da li možemo mi da se vratimo 2 gola. Podelimo nekako vrijeme. To, ajmo. To, sad za 3 sekunde moram da dam jedan gol da rešim. To! Kakva sreća. 4:4 i na kraju. Evo, Swansea je prvi na tabeli. Mi smo drugi. Igramo protiv Boltona. Bolton. On je na 12. mjestu. Ajde, nadam se ću u njih da udarimo. Trebalo bi njih da pobedimo. Moramo njih da pobedimo. Kakav je to bio deficit protiv Swansea. 4:4. Znamo još i da izgubimo. Da smo izgubili, teško bi bilo da se vratimo u ligu. Trku za prvo mjesto. Ajmo. 3:0. Mislim da već imamo obezbeđenu pobedu. Da. A ovako se Bolton vraća u meč. A sada ponovo imamo potvrđenu pobedu. Evo ga. 5:1. Mislim da je ovdje sve već gotovo, neću ništa da pričam, ali ja mislim da je gotovo. Ne može da me stigne 5 golova razlike. Evo imamo kontranapad. 7:1, ovo je više nemoguće da se stigne. Tako da imamo priliku da budemo prvi. Da još povećamo prednost na 8:1. Uspeli smo, prvi smo na tabeli. Swansea je izgubio. Mi smo prvi, imamo 16 poena. Swansea 15, a Tottenham 14, Liverpool 13, tako da su svi u trci. Cooper, i Arsenal i svi. Tako da bit će tesno. Igramo protiv Everton, Everton je 13. Imaju 7, imaju 2 pobjede, 2 nerešene, 3 poraza. Pa, hajde vidimo kako ćemo da igramo protiv ovih čupavih. Pazi, imate vaške u kosi. Opa vam je kosa. Imate vaške u kosi. Imate vaške u kosi. Ne smijete da igrate fudbal, imate vaške u kosi. Idemo. Sad ga zbunim se malo. Idemo. Daj. Skači. Ne. Za malo. Evo ti ga. Ne. Za malo. To.
Ju! Ovo je bilo neizvjesna borba. Ovo je vrtovni tvrd koji orah. Ne! Nemoj da. Kako imao sreće. Htio sam da drugo. Sad smo opet spali na poziciju broj 2 sa 19 osvojenih bodova. Mi smo na poziciji drugoj. Tottenham je sad preuzeo vođstvo. Swansea i dalje treći, Liverpool četvrti, Queen's Park Rangers su peti, Arsenal šesti i Aston Villa dobro. Aston Villa i Bolton nemaju baš neke šanse. Dobro. Sad imamo protiv Queen's Park Rangersa, protiv Coopera, pa ajde da vidimo što možemo uraditi protiv njih. Inače oni... Teško je igrati protiv Queen's Park Rangersa. Eto vidite, na početku zašto teško igrati protiv Coopera. Ovo će bude takva utakmica kao i protiv Swansea, imam da primim 10 komada. Ovo će oboje tesno. Ako sad izgubim, bit će teško da se vratim na tu poziciju. Pa moram da pobedim, 3-2, ajmo. Ali ako bude nerešeno, moram da pobedim. Pa daj! Opet 2 gola prednosti. E pa više, vidi go! Da li moguće? To, ne! 6-2. Ajaj. Ovdje sam već pretrpeo poraz. Da je moguće! 7-2. Pošto mrzim da igram protiv Coopera, znači... To je nevjerovatno. 7-3. Već sam izgubio. 7-4. Kako smo sad doživjeli još jedan deficit. Ne mogu da verujem. Evo, dobri Tottenham izgubio. Nekako. Igram protiv Arsenala. Nisam vidio koju s poziciju. Ne smijemo da izgubim protiv Arsenala. Samo što će ovo bude utakmica još teža. Dobro. Sad im nije krenulo, ali kad im krene, ne znaju da se zaustavljaju. Za 10 sekundi 3 gola. Ovo je kao da moj novi rekord. Da, kako je. 4-0. Ne mogu verujem da Arsenal berem 4-0. Ili 5-0. Juhu, 6-0. Kako pobeđujem sve protivnike za redom. Dobro je. 7-1. Pa nećeš ti tako protiv mene. Ja sam pretrpio jedan najubedljiviji poraz. Pa sam... Htio sam da skočim, a nisam sad na vrijeme skočio. Htio sam prvo da odbranim svoj gol. Ne, bomba. Da, to! Promaši. Ja onako mislio da ću se gol i nije da promašim. Ono 2 stative. Sudije treba se pustiš. Dobro, mi smo drugi, a evo, Queen's Park Rangers, kako sam rekao, Cooper su na drugoj poziciji zato što su nas deklasirali prosto. Imamo 7 pobjeda, 1 nerešeno i 2 poraza. Samo ne znam kako imam 2 poraza. Ili 1 poraz, zatko znam. Igramo protiv Blackburna. Tu moram da budove protiv njega. Ljudi, izvinite, ja moram da idem. To je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se, čao!